Kosovo po ustavu deo Srbije, što ne daju recimo zemlju na Kosovu, tačno, Abu Dhabiju možda se i vodi složenost. Ima, pa ne daju sve oko Prištine tamo. Ima pola, ne se dogovore što da ima i pola Banata i Bački koji poklon, niko neće da radi. I ko da daje za pravo da, ne, neko... Nije loše ni u Banatu ovako zemlje. Ne znamo ko daje za pravo da, neko se, našu zemlju vidimo prodaje. Vidimo se vrlo brzo, svejedno zvaćemo i mi predsjednike vlade da dođu kod nas i da pričamo o ovom problemu. A sad vidimo jedan drugi problem, mi se zahvaljamo našim poljoprivrednicima, a to je možemo slikom da odemo recimo do plastenika, do sjajnih plastenika koji smo snimili u opštini Ub. Tamo su povrtari fantastični, izvrsni, ali ono što ih sada maltretiraju, muče, to je oko tih poplave. Da li vam je ovo izgleda kao poplavljena paprika? Pa naravno da nije, jer svako ko ima 2 grama mozga zna da kad dođe do poplave, kad je voda ušla u plastenik, to izgori za 3 sata od plamenjača i to ne može se proda. A ovo je vrhunska paprika, vrhunski paradajz. Pavle se zove momak koji to proizvodi, kako proizvodi, čućete priču o tome, o nekom zakidanju, održavanju u sljedećoj emisiji i ostalo. Dakle, vidjet ćete to u sljedećoj emisiji. U svakom slučaju, znači, problem je što je njima nanese jedna velika šteta samim tim što je objavljena ta informacija kao da je to povrće, ne znam, iz ugroženih područja, pa mu treba neke uverenje. A sve to veze s vezom nema. Ovi ljudi su oštećeni. Razgovarali smo sa njima baš da oni prokomentarišu malo celu situaciju oko toga i da vidimo šta su oni rekli. Znači, i mi znamo da vi znate da je to budalaština, ali ta budalaština košta. Evo upravo ove ljude koje ćete vidjeti. Iz tog razloga što da je nešto poplavljeno, na primjer, da je nešto bilo u vodi 3 dana, a ne već 5 ili koliko se priča to na televiziji, to ne bi ostala ni jedna liska zelena od toga. To posle kad ugrije sunce, to bi sve plamenjača spržila. Znači, posle 5 dana ne bi mogla se obere paradajz ovako zdrav. Ovo je paradajz, jeste malo zelen, ali je zdrav. Evo, vidite sami. Znači, a da li ste se vama nanosi šteta, baš da im pričamo? Pa kako da ne, onda se smanjiva prodaja. Ne možeš da prodaješ na pijaci. Ljudi su sumnjičavi i ovi po Beogradu i šta ja znam, na pijacama kad dođu mušterije, svi se kad čuju odakle si sa Uba, Upske tablice, ono kad vide odmah se malo televizija... Ma da, to svi veze, se plaši. Ma to veze s vezom nema, ili tako? Pa nema nikakve veze, ja ne mogu da verujem, ali ja ne mogu da pomognem ništa tu, šta ću. Mi moramo da radimo, ali televizija isto napravi svašta. Ja mislim da sva roba koja izađe odavde da je bezbedna, znači da ljudi mogu to da koriste u ishrani. Mi smo imali čak i 3-4 kontrole fitosanitarne inspekcije, da, znači iz Valjeva. Da li mislite da je potpuno besmisleno i kontrolisati ovakav... Mislim da ste u pravu. Znači, jednom rečju, evo dokaza, znači ja ću da pojedem ovaj paradajz i tvrdim da je ova roba ispravna, znači i u tom pogledu, znači i u pogledu pesticida. Vi to lično i vodite računa naravno, tome i garantujete naravno. Tako. Luksa paradajz. Jeste. Stigli smo do kraja emisije. Ljuta paprika, slatke višnje, svačega je bilo danas, ali sljedeće nedelje, Marija, ima da bude i vrelo, i hladno, i toplo, i sve. I dobre zemlje. I dobra zemlja, nadamo Tako se. Tako da u svakom slučaju vas pozivamo da budete uz nas i naredne nedelje. Vidimo se. Prijatno.